smo kod kuvanja. Kuvala je baka, kuvala je najbolje na svetu. A mi smo pronašli nekog koga vi svi poznajete i ko može, vi nažalost vi ne znate kako je Milica kuvala, ali može njoj da parira, verujte mi na reč, ja sam veliki gurman, a ovo je čovek koji, pa ne, on je svestran i radoznao, nekako je generacijski bliži tebi, pa ću te zamoliti da mu se pridružiš tamo, ja ću da uživam mlada ovde sa kanabetana pogled. Biće ti vraćeno to što si upravo izgovorila, ali zaista dok ja idem da vam kažem, kada je tu mlad neki čovek ili mlada dama koja u svojim 20-im, 30-im godinama neko jelo želi da vam preporuči, to je jedna šolja čaja. Ali kada ovom planetom na trećem kamenu od sunca hodate više od 5 decenija, probate sve, vidite svašta, kao naš kolega Slobodan Cagić, onda vaša preporuka zaista ima specifičnu težinu. Kolega Cagić, onda vas zapadne učini da, u četvrtak, ove reči sad ne propadnu, nego recimo šta da će da se kuva. Da u četvrtak, zvani mali petak, napravimo klopu za vas. Nadam se da će kolega kamermani biti zadovoljni. Dakle, napravit ćemo danas ovde šnicle u nečemu što će da liči na lovački sos. Dobro. I što će biti pekarski krompir. Dakle, potpuno jednostavno, nešto što ja inače pravim vrlo rado kod kuće vikendom. Dobro, jesi to pravio sad, kad si prešao tu granicu prvog, drugog, trećeg doba, ili si to od uvek znao da praviš? Sad ne znam baš tačan datum, ali... Ne, to me zanima je lično. Da li na kraju muškarci završe u kuhinji? Ja mislim da da. Pogotovo jednog dana ako ostanu sami, onda nema drugog izbora. Ali da, ja mislim da je to muški posao. Iako se obično vezuje za žene domaćice kao ovdje. Da. Nešto, muški posao je kuhinji. Jest, definitivno. A ženski da nam pravi razno razne stvari. Onda ajde da zamenimo uloge. Marija, šta ti i Miloš? Idem da vidim kako napreduje kuvanje ovde. Dakle, kolega Cagiću, šta se dešava? Šta smo propustili? Kuvanje napreduje super. Pa prljave poslove smo propustili. Prvi prljavi posao je, naravno, guljenje krompira. Odlično, zato što ja nekako sudbinski propuštam sve te poslove inače u životu. Seckanje krompira. I to propuštam. E, i sad je taj krompir ovde u vreloj vodi gde se malo krčka, pošto treba da se obari. Ja obično i to propustim. Takav je scenorio, pa... Kad se obari, što će biti za neki minut, onda će da pređe u ovu tepsiju, da bude začinjen odgovarajući način, u principu vegetom i alavom paprikom. Dobro. I ide u rernu da se peče 45 minuta. A šta će ti poklopljen, onako zatvoren. Šta je to? E, to su delovi sosa. Dobro. Koji će da bude na kraju. Šta je ono, sir ili putrčak? Da, sir je, neću sve potrošiti, mnogo je ovo, ali ću ratno ovu pršuticu potrošiti skroz. I to će biti jedan sos sa tajnim sastojkom koji je tamo, koji će da liči na lovački sos. Aha, dobro. A ono što je vrlo bitno i što ja sa zadovoljstvom preporučujem svima koji kuvaju, je da uvek meso pre pripreme mariniraju. Dakle, ovdje je sad ova piletina u procesu mariniranja. Limonov sok, nešto vegete i drugih začina i malo... A koliko to treba da stoji kad se marinira? 20 minuta, pola sata recimo, i to će onda da ide na prženje. Čekaj, neće ovo biti malo teško za stomak? Ne, Bože, za ljude u trećem dobu, mislim, ne znam da li me razumeš. Ne, tamo posla. Ovo je sada zamočeno u tu tečnost koja se drži masnoće. Da se lakše žvaće! Jeste da se lakše žvaće, a bit će praktično pečeno, čak nije ni pržano u pravom smislu reći. Znači, odseđeno pa... Mi samo pričamo šta će biti. Ajde, vraćamo se ovde kad budemo znali tačno šta će biti. Hvala, Ana. Dramatične informacije, bar sa početka vesti, da se mi vratimo onome od čega se živi. Kolega Cagić, sa moje desne, vaše leve strane, pripremio je, kako se to zove, tiganj. Marinirao. I sad će da počne da cvrči normalno. Pazi. Jel? Da. Ima jedno veliko i vrlo bitno pravilo. Dobro. Bez prljavih ruku nema kuvanja. Da, dobro. Dakle, oni koji misle da mogu da spremaju neku klopu, a da ne uprljaju ruke, grdno greše. Imaš one rukavice i sve to. Ma kakve rukavice? Ovo je fora. Ovo je fora, lepo. Golom rukom zamastiš se, malo normalno posle opereš ruke. I fino. Sad ćemo da ispržimo ove komadiće pilećeg belog mesa, sve. Pa sad bit će to dve kure, tri i posle ćemo da napravimo sos pa da prelijemo. A tamo se u rerni već peče. Čudno je što pored svih ovih gledalaca nas gledaju i dve dame dok smo mi u kuhinji. I šta kažete, kako nam ide? Uživaju.
To sa tim prljavim rukama, mislim, to stvar. Ne, moje su čiste, akcija čiste ruke. Bravo za kuvanje. Koliko preklađena, ja ništa ne osjećam, što je jako dobro. Zagiću još dva minuta. Mislim, dva minuta duže. Znači, kako treba da se spustim... Ispuštenje tereta mora da bude pravilno. Aha. Dobro. I podizanje mora da bude pravilno. Znači šta, da družim kičmu. Opterećenje. Ajde, spremaš za treće dobe, cale. Normalno. Opterećenje što bliže. Kaže, normalno. Okay, mi što... su ti ovdje mladi, bitno može zdravlje. Okay. Znači šta, da bi kičmu bude pravo ako može. Op. Tako. Hoće da se desi... Kole, ne napred, nego nazad. Nazad. Zadnje cidu nazad. Aha, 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 aha. I to, jel? Odlično. I to. Otprilike, sam pogodio. Za jedno tri treninga biće bolje. Super, hvala. Na koji pokret je važno da obratimo pažnju? Cale, spreman si za treće dobu, ja bih te poslala danas. Dobro, koliko je teško? Idemo sad, hvala ti najlepše, idemo sada da vidimo šta se kod Slobodana Cagića kuva, dakle, ajde, šta, boga mi, to je sve gotovo. Imamo i tu. Gotovo, gotovo, nego šta. Dakle, šta si uradio i šta smo dobili? Ovako, znači, ovo su šnicle od pilećeg fileja u nekom sosu koji je lovački u osnovi, ali nije baš samo lovački, malo je dodato nešto. Dobro. I ovo je pekarski kropi. Pa čekaj, nemoj nešto, nema to uvek. Kažu na televiziji nešto sam ja tu radio, pa je sad super, nego šta? Dodali smo ovde suvu pečenicu, dodali smo žuti sir, dodali smo još malo začina, origano i cimet. Cimet? I ovdje sam također dodao i origano i cimet. Znači, ovo je pekarski krompir koji je napravljeno na najnormalniji način. Ajde, serviramo to dok nam govoriš. Samo da imamo kako trebamo se svađati. Kolač. Potrebne su nam 4 porcije sad. Ja, meni je Džikis produžio život za 17 godina. Ozbiljno, jel? Jesi, opa, okej. Potpuno sam iznivelisana. I šovi mirisi koji dopiru iz Cagićeve kuhinje. Jel ti se vratio i apetit, jel? Sve, sve je tu. Sve je tu. Koliko nam porcije treba? Ovdje imamo dosta toga. Ja sam upotrebio kilo ovih pilića. Za koga dosta? Za sve. To se zove filetina. Nođi, Miloše. Filetina. Bara ćemo da nahvatamo i ove pečenice nekako. I pripadeći ovaj krompir sa cimetom. Da, za koji nemam baš dobar alat, čini mi se. Nema veze, poslužit će. Niko se neće naljutiti ako... Da ćemo lako, samo za probu. Dobro, dobro, dobro. To je... To je za probu, okej. Opa, šta ispadne i sad ćemo... Dobro, Mitar nije tu, ali pretpostavljam da neće da nam kažu da je to pretjerano... Mitar bi nam sada rekao, evo, mi ćemo njegovu otistu reći da ne kombinujete meso i krompir nikada. E, Džiki, kad si već tu, mogu bi da preliješ malo ove saftom ovo što... Moju porciju. Da se krompir jede sa drugim povrćem, kao i meso jede se sa povrćem, ali ne sa ovim skrobom. Ali nas danas to ne zanima, apsolutno. Malo, ne, uopšte... Mi smo napravili hoklicu. Pa ništa, vi izvolite. Ne, evo ja ću podijeliti sa Slavkom. Slavkić, ti ja ću jednu. Mi služimo, ljudi. Paži, okej. Ja što bih rekao, ni za audicije, ja ne mogu od smijeha. Evo, izvolite. Hvala. Slavko, izvolite. I vi, dragi moji. Hvala. Izvoli, Lošmi. Hvala. Izvolite i vi, dragi moji. Gile tu. Evo, alati tu. Zajedno ćemo ti. Ne, Slavko, ja ćemo, nemoj. Okej, ajde, ajde, Miloše, šta kažeš, kako ti se sviđa? Ajde, probaj. Ti budi Suzi, sudija. Suzi. Budi Suzi. Suzi, da. Vidiš kako. Loto delika ostane pečate. Tako je. Filetina je fenomenalna. Dobro. Krompiri, kako? Ovaj, nisi je presušio, što je dobro. Juče sam pričao o tome. A, ne, ne. Odlično je. E, to je zato što sam je marinirao. To sam radio na početku, to sam zaboravio sad da spomenem. Odlično, ja volim cimeti. Rekao si na startu tunja danas. Da, da, da. Ili imaš još neki ovaj... Odlično, ja sam probala krompir. Koji stvarno liči na kolač, što kaže Džiki, a piletina je divna, mekana, ukusna, preukusna. Nadam se da to ne kažete samo zbog televizije. Ne, ne, ne. Šta radiš sutra, jedan da pođe? Govorit ćemo se. Možda je ovo bio intervju za posao. Dobro, dok mi ovo ne pojedemo, ako ste se sad priključili, pogledajte šta ste propustili, da to isto ne biste propustili slučajno sutra. Ajde.